Sve znači veliki pozdrav, pred vama je još jedno izdanje emisije Tačno netačno, navikli ste da su tu svi prvo timci Crvena zvezda redje i na Radovana Pankova. Raša, hvala ti što si tu sa nama. Nema na čemu. Nadam se da ti neće biti mnogo teško, to svima kažem na početku, odlično se pokažu, mada Vojadin je tu prednjačio do sad, moram da kažem, ne možemo da mu nađemo ništa što ne zna. Dobro, Giška je obavešten, vrlo je obavešten kad je zvezda u pitanju oko svega, tako da... Ajde, ne znam, ja sam došao totalno ono, nepripremljen, nadam se da ću... Tako i treba da proverimo znanje. Da. Ali moram da ti kažem da je znao čak i koliko je sekundi prošlo između dva gola u Salzburgu, 77, ja sam mu rekla, to opet nešto gobelja, tebi je ceo život vezan za gobelju, pa... Pa dobro, to bi možda čak i... Znao bi. I ja znao, da. Da je 77 još. Pa da, negde je skoro izašlo nešto, ne, vezano za tu utakmicu, baš ono neki sitni detalji, pa sam ono čitao, dubio pitanje da postavim, vidiš. Ali dvoumio se malo. Dobro. Raša, 10 rečenica, da ti objasnim samo pravilo. 10 rečenica, odgovara se tačno ili netačno. Svaka pogođena ti je jedan poen. Ukoliko ne pogodiš, nema minus poena i to je to. Dobro, ima malo vremena onda razmislim. Imaš, ne moraš odmah, ali pazi. Nije kao u kvizu Pottera. Ono. Da, da. Pažljivo slušaj. Okej. Okay. Možda da se krije začkoljice malo. Važi, važi. Nije kao u Potteri, nisam ni Jave Medović, tako da možemo polako. Prva rečenica. Mislim da će ti ovo biti izuzetno lako. Bio si deo najvećeg uspeha srpskog reprezentativnog fudbala, koji je ostvaren na Novom Zelandu. U finalu svetskog prvenstva za igrače za 20 godina reprezentacija Srbije savladala je rezultatom 2-1 Brazil 20. juna 2015. 20. juna 2015. Tačno. Tačno, da. Jeste. Jeste. I negde smo svi... Dvojnio sam se, slušam pitanje, sve tačno, tačno. Sve tačno. Prošlo, da, ne znam, da, jeste 21. Jeste 21. Sećaš se svega? Sećaš se svega, da. Ono što sam ja, kada sam tražila pitanje za tebe, ušla sam i na taj doček, pa sam videla da si ti poveo tu pesmu na terasi i znam da mali broj sportista doživi da dođe na tu terasu, pa kakav je bio osjećaj tada? Po prelep, stvarno, ali pre te terase mislim da smo išli, ako se sećam, tim otvorenim autobusom negde od Novog Beograda, ne znam gde, možda čak i iz Pazove, nisam siguran, već je tu bilo ljudi, mogla sam nam slutiti da će da bude, ne znam, bilo jedno 100.000 ljudi ispred skupštine. Kao mali, ono, gledali smo košarkaše, vaterpoliste. Jeste. Fudbalere baš retko. Pa nismo, da, realno nismo, do tada. Do tada. Ali moram ti kažem, živce ste nam pokidali sa tim produžecima. Zaista, svi smo se budili, ja ne znam kad se nacija tako udružila da se budimo, sve je to bilo u ranim jutarnjim časovima. Da, to znam. I moram da ti kažem da me, bila sam samo u stanu i baba me zove i pita me šta se dešava, komšije me zovu, kaže lupa nešto, ja sam skakala toliko da su komšije osetile da je zaista dobro. Čekaj, igrali smo nešto ovde izjutra, bilo tipa 6, 7, 8, 9. 9 je završeno. 9 je završeno. 90 je završeno. Finale. Da. Strašno. Napravili ste nam ozbiljan pakao od života, ali ste nas obradovali, zaista. Dobro, Rašo, ovo ti je bilo lako realno, yes. Nastavljamo dalje. Odigrao si dva večita derbija u Kupu Srbije. Dva večita derbija u Kupu Srbije. Samo prva godina nisam igrao. Bio sam na klupi, da, tačno. Tačno. Kakav skor? Seljački. Dve pobede. Dve pobede, ha? Da, da. Jedna na penale, dobro, ali nema veze. To su veze. Finale bila? O, da. Drugi put, 2-1. Sale dva ovde, da. Dve godine za redom, u finalu večitog rivala, nije mala stvar. Da, mislio sam da je bio, mislim, bio sam i tu i za taj treći, to jest prvi, ali nisam igrao. Smo izgubili tamo na INA. Moraš da igraš finala, očigledno. Pa da. Reci mi, a to na penale, to je zaista bilo svima onako stres za kraj sezone. Pa jeste, da, ali tad su bili iskreno, govorim o njima, Partizanu, bili su slabiji dosta nego prošle godine kod Stanoja. Stano ih je dobro vodio i onako bila i dobra utakmica. Da kažem izjednačena, ali to na penale, ne znam ni kako su oni izdržali do penala, bili smo stvarno dosta bolji i zasluživali smo još i da rešimo to tokom radnog vremena.
svi se sjećamo Nikole Krstovića, on je tu odigrao svoju ulogu. Jeste, jeste, da, krle, ovaj, poznačilo je to, ovaj, malo emotivno pražnjenje i Stojketa i ovo i ono, Stojke nekako brani dobro penale, ali eto, Krle ga je izbacio iz takta. Da, ali negde u Zvezdi te situacije, verujem i u ostalim klubovima, ali Zvezdi posebno, da kažemo, simbolično jeste da kada se neko namerači na igrača, svi se okrenu protiv. Tako je bilo sa Azboru, tako je bilo ovde i to je neki taj inat koji postoji ovde. Pa da, mislim, mi generalno Srbi smo i poznati po tom našem inatu, da, ali ovaj, Cigani pogotovo. Dobro, Raša 2 od 2, za sada nije bilo strašno, idemo dalje. Ovo su lagana pitanja. Lagana pitanja. Na utakmici protiv Kopenhagena, to se sigurno odlično sećaš, si šutirao šesti i poslednji penal. Šesti i poslednji. Poslednji, svi znamo. Poslednji, da, jeste. Poslednji je bio prvi u drugoj seriji, tako kad su baš svi završili. Samo da vidim ovako da... Preračunaš. Da se preračunam ko je šutirao pre mene. Ovo ću da se kockam za taj šesti, nisam siguran. Ajde da kažem da je... Kada ću da je netačno. I upravo si. Da. Upravo si, šutirao si peti. Peti, da. Peti si. Pa da, znaš što sam rekao netačno, zato što se uglavnom kada... Kad si jajno šutiram penal, uglavnom volim da budem poslednji peti, odlučujući da... Ima razlog ili neki, ili... Ono, volim kada... Odlučujući budem. Da, volim kad sam odlučujem, ono, o svojoj sudbini, našoj, da. Imam ono nekako najviše poverenja u sebe. I koliko si puta pogledao te penale posle? Pa ako mi veruješ, ono, sam da sam kucao... Da si kucao? Nikad nijednom. Da, ono, pogledao sam nekad kad izbace nešto, neka sećanja, neki insert i to, ali ovako sam da sam kucao, nisam stvarno. Mogu da ti kažem da su Zvezdaši preko milion puta to pogledali, tako da... Ti penali su, mislim, jedan najgledanijih klipova, ne samo na Zvezdinom, nego kogoda je izbacio, to su jedan najgledanijih. Da. Ali isto tako ima jedna anegdota, sedela sam u kafiću, gledala sam tu utakmicu i dešava se situacija da na jednom TV-u na kojem mi pratimo na video BIM-u kasna slika, a upored kafiću ide redovno. Da. I sad mi čujemo šta se dešava. Da. I sad, ako ne čujem ništa, već me boli glava. Boli glava, a ako da. Čujem radovanje, pa to mi je lakše već. Dosta se puta čulo ništa. Tako da mi je drugarica u jednom trenutku rekao, pa šta ima veze, igraćete vi ovo sledeće godine. Da, rekao, ne, mi ćemo igrati ove godine i tako je bilo, ali zaista utakmica za pamćenje. Jeste, da. Stvarno, kultni momač. Kultni. Bilo ih je ovde dosta, ali jedan od sigurno. Sigurno. Pogotovo na strani tamo u Salzburgu i to. Dobro, idemo dalje. Četvrto pitanje. Na utakmici protiv Ararata strelci su bili Kataj i Falcinelli, a oba gola su postignuta u drugom poluvremenu. Ne, Sale je dao prvi gol u prvom poluvremenu. Netačno. To je tačan odgovor, to što si ti rekao. Netačno da, je, da, dakle. Da. Znači, netačno je to što si ti rekla. Nisu u drugom poluvremenu bilo. Sale je dao u 45. minutu. Jeste, znam da, da. Znam, sećam se te utakmice i jednog i drugog gola. Bio je Sale imao neki solo prodor. Možda ga je čak njihov igrač napucao pa on dao gola. Jeste, ali opet i ta, da kažem, utakmica specifična. Nismo igrali na gostujućem, nego na neutralnom terenu. Pa da, cele te kvalifikacije zbog korone bio je onaj, nisu bili dva mečevi, nego jedna utakmica i birao se protivnik, pa smo s njima igrali zbog rata na Kipru. I to dva puta za redom na istom stadionu. Protiv Omonije, pre toga smo ispali i sa njima... Vratilo se. Da. Dobro, idemo dalje, nismo ni ovde uspeli da te prevarimo. Za sada imaš 4-4, jel' tako? Da. Dobro, idemo na petu. Odigrao si 90 minuta protiv Young Boysa na gostujućem terenu, a asistent za oba gola je bio Marko Marin. E sad, strelce, pretpostavljam da znaš, ali ko je bio asistent za oba gola, ne znam da li se sećaš. Marko Marin je bio... asistent kod oba gola, to je netačno. Nije bio, da? Čekaj, dao je... Sećaš ko je dao gol? Sećam se, dao je Garcia, je dao gol drugi, prvi je dao, prvog se ne sećam.
Mogu da ti pomogu, eto, ko je dao gol? Degenik. Degenik. Znači, Marko Marin je dizao vratno korner. Da, Degenik je dao, nego glavom jeste, da. Fijegote, ko je Marinos, ko je ovome Garcia asistirao za gol? To ga je desnom dao, ono. Hoćeš da ostaneš pri svom odgovoru? Ja ti to zavet, pomoć prijatelja. Da kažem netočno, ajde. Netočno. Ja sam, lakše mi je tako nego da se mučiš, da. Ali reći ću ti koja bi asistent. Evo, možeš a ti da kažeš. S desne strane je bio centar šut, jel tako? A, pa ne znam, možda Gobelja? Da, pa je. To je odgovor. A odmah mi je to bilo u glavi na početku. Jest. Nego sam krenuo se preispitati, zato što nisam mogao da se setim ko je da, u prvog gola. Jeste. Gobelja je bio asistent, jedan Marin, jedan Gobelja, tako da ta utakmica isto nam je mnogo značila pred revanš ovdje. Da. Dobro, 5-5. Šesto pitanje. Postigao si 3 gola za Zvezdu u sezoni 2020-21. 2021, čekaj, ko je ovo? Ovo je 22-23, prošle godine je bilo 21-22. 20-21 si rekla, 3 gola. To je prva dupla kruna, tako? Da. Nisam dao 3, dao sam 2. Netačan odgovor. Pravo si. Da. Postigao si 2 gola, a treći si postigao sezonu ranije. Da, protiv Surdulice. Postigao si, da, Radnik, Mladost i Zlatibor. Da, jest. Sećaš se odlično svih tih stvari? Pa, sećam se, da. Mislim, nisam dao 50 golova, pa da se ne sećam, da. Do 3 bi se morao setiti kad sam dao 2, realno. Dobro, ali te sezone često se pogube ljudi. Mislim, ja znam po sebi, pogubim se dalje 20, 21, 19, 20, da, sve pa samo zbog toga mišljam, bilo, da. Ali sam onda se vratio filmu nazad, kad sam došao, to je 19, 20, ta znam da sam dao 1 sigurno. Znači, ako sam tada dao jedan, onda sam... Onda si dao 2 kasnije, dobro. Sedma rečenica. U Ligi Evrope u sezoni 2020-21 odigrao si sve utakmice izuzev Genta na gostujućem terenu. Pa čekaj, to računaš i one koje sam ulazio? Da, gde si nastupio. Izuzev Genta na gostujućem terenu, pa ne, to sam igrao. Netačan odgovor. Dobro, a se sećaš jedine utakmice koju nisi igrao? Koju nisam igrao tada. Čekaj, to je bila grupa Hoffenheim, Gent. Nisam igrao Hoffenheim u gostima. Jeste. Da. Upravo si. Nisi igrao Hoffenheim u gostima, sve ostale utakmice si nastupio ili počeo. Da, ušao sam 2, ja mislim i 3 sam počeo. I jednu nisam igrao. Jeste. Kako se sećaš te sezone? 2021? Pa u lepom sećanju mi je ostalo, da. Uspešno, izuzetno. Uspešno, pa jeste, da. Ta i prošla. Realno, stvarno, čudesne sezone bile. Dobro, ništa, imaš još 3 pitanja. Ja se nadam da ćeš nam propustiti bar jedan poen, da ne bude baš 10-10, da im ideš to osvojimo, ovo daš imit. Ne dam nikom ništa, ali možda će desiti da ne znam. Dobro, ovo će ti biti izuzetno lako, više je da još jednom naglasimo koliki si navijač Crvene zvezde, ali ajde. Da li je tačno da si izostajao sa treninga kako bi gledao Zvezdu? A jeste, tačno. Iz škole? Pa iz škole i sa... Iz škole sigurno, a izostao sam i sa fudbalskih treninga. No, jesi li imao problema zbog toga? Pa jesam. Mislim, u školi nisam šta to, neopravdani. Ne možeš veći problem od toga da imaš. Pa imao sam bio u Vojvodini dok sam bio, realno. Nego sam uvek imao jednog dobrog anđela. S desne strane malo me uvijek štitio i to pozviću ga prilikom Brane Novaković, on je bio direktor omladinske škole, on je onako baš voleo i čujemo se i dalje. S njegovim sinom se družim, Bogom Novakovićem, to on me onako uvijek štitio uspio da sačuva, da zaštitio da ovih iz uprave gore. Da, ali slušala sam jedan tvoj intervju, mislim da si baš Tanjom pričao i pitala te, pa dobro, sad kad tvoja deca budu, hoćeš li im praviti problem? A ne znam, to nikad. Da, pa ne. Neću, pa šta će da im pravim problem, nićemo zadnje utakmice. Eto, mislim da će više mama da se buni tu. Mama će se buniti sigurno. Ali neće se pitati, očigledno. Pa, kad je ova stvar u pitanju, neće. Teško, dobro.
Idemo dalje. Ovo ti je bilo izuzetno lako, nisi morao ni da razmišljaš. Dakle, 9 rečenica. Crvena zvezda je prethodne sezone igrala u grupi F Lige Evrope. Ovo mi je možda čak i najteže pitanje do sada. To pojma nemam, stvarno. I za to moram da se kockam. Grupi F Lige Evrope. Reći ću... Čekaj... U stvari, sad ću malo da vratim film nazad. Ja sam to gledao, Žrebanje. Mi smo izvučeni nešto pred kraj, čini mi se. Kako on ide, redno bile grupe. Koliko ima grupa? 8? 8 po 4, je li tako? A, B, C, D, F... Pa, reću tačno. Dobro ti ide ovo kockanje. Da. Kada ideš na 50-50. Da, reću tačno. Jeste. Da, znam da smo nešto pred kraj izvučeni. To jest, mi smo bili... U drugom šeširu, tako. Jeste uvek negde nas na kraju izvuku, nekako to uvek ide tako. Da. Ali moram... I ove godine smo nešto pred kraj isto, a možda smo čak i posljednja grupa bili ove godine. H. Da. A znaš li da smo ove sezone igrali grupu H, a da je takođe sezona kada smo igrali protiv CSKA bila grupa H? I sa Šiljom sam pričala o tome, pitala sam ga da li je tačno da ste u sezoni kad si ti igrao u Zvezdi Ligi Evrope bili u grupi H i sada ponovo... Ne, nema šanse. To ne može da se desi, ali ipak, tu je on omašio. To mu je jedini promašaj bio u ovoj našoj igrici. Znači, imamo 9-1. Da, ajde vidim. Ovo je 10. poslednje, ali tako? Ovo je poslednje. Idemo. 31. maja 2019. godine. Si promovisan kao novi igrač Crvene zvezde, i bio si prvo pojačanje u letnom prelaznom roku te sezone. To su dva pitanja ili jedno? Jedno. Znamo da si dobar pod pritiskom, Rašo, evo sad ovo. 31. maja, da, to jeste. Ja sam bio prvo pojačanje u Zvezdi, to ne znam. Možda mi malo taj datum dovodi. Čekaj. Sad je u pitanju da li je 10-10. Nemoj brzo da razmišljaš imamo. Prosto. Pokušavam pojačanja da se setim. Pa sećaš li se neko je došao pre tebe? Pa sećam se ko je sve došao, ko je došao pre mene. Sad pokušavam da setim Zlatibora i priprema. Koga je bilo to od novih. Ali računaj da je to 31. maj. A znam, ali meni je ugovor tekao od 15. juna, 16. juna, koliko se sećam. Možda neko je umeđu vremenu isto potpisao kad i ja pre mene, otkud znam da mu... Ne, ovo se računa da je promovisan pre tebe, ti si promovisan 31. maja. A, da je kao objavljen... Tačno. Pa, nije... Mislim da nije niko, reći ću da je to što si ti rekla, ta konstatacija tačna. Kušavam da te navedem na to i to je tačno. Da, na zbog čega znam nego možda je isto nekom istic ugod pa je objavljen ranije. Ne, ovo je baš da si došao u Zvezdu. Mi smo računali neko ko je produžio i to. Da. Znači, samo da je došao, odbio 31. maj, tako da si ti prvo pojačanje Zvezde u tom prelaznom roku. Ja moram da ti čestitam. 10-10. Hvala. Zaista, zavidno znanje. Sećaš se dosta toga? Pa, sećam se dosta toga. Neki sam ono malo na blef odgovorio, ali sećam se dosta toga, stvarno. Pa ono, ajde da si mi je pitala neka pitanja da su vezano za neke druge igrače, mada i to da nekle pamti, možda i ne bi znao. Lupom, kad je, na primjer, ne znam, Milun debitovao. Dobro, to je sad već sve što... Tako te neke stvari, da, ali ovako kad sam ja u pitanju, realno, pa sećam se svakog dana, malte ne. I ono što smo te pitali, što je vezano za druge igrače, ajde, setio se si za Kataj Falcinelli, jer Srneto je imao mali problem, nije mogao se seti ko je na njegovom, kada je postigao onda lidenski gol dao još. Tako da, on je imao malih problema s tim drugim igračima, ali izborio se. Da. E pa tog Srninog prvog gola, to se ne sećam. Pa da. Postigao je protiv Jagodine. Da. I rekla sam mu da je uz njega postigao i Kataj Plavšić, međutim to nije tačan odgovor jer je Ugovira, da. Postigao uz Plavšić. 10 godina, a?
Pa da, on je debitovao pre 12. Da, da, da. Tako da od toga ima dosta. Da, da, da. Srna ima skoro ovaj, u golovima, verovatno pola gola na godinu dana. Koliko je dao golova? Nisam ispratila koliko je ukupno dao, ali je dao 4 u Evropi. 4 u Evropi, da, sećam se onaj protiv Kelna što je dao, toga se toga se svi sećamo. Kao što se svi sećaju tvog protiv Kopenhagena, da, tako, da. Tako se oni sećaju Kelna. Koliko ti je bilo teško? Pa... Bilo mi je poteško, dva pitanja sam se ono... Baš neki, kockao. Da. Dobra su pitanja, bila zanimljiva. Eto, nadam se da si se prisetio nekih trenutaka o kojima se ne govori baš toliko, kao u Kopenhagenu, na primjer. Da. I da ti je bilo zanimljivo. Jeste, kako nije. Znači, to bi bilo sve. Raša je bio naš gost 10 od 10. Naravno, mi ćemo probati nekog igrača sledeće da prevarimo, vidjet ćemo koliko će nam to poći za rukom, a ja se nadam da ste vi uživali.